povećanje proizvodnje, pokušamo da do toga dođemo na, sad da osposobimo fabriku da radimo u tri smene sada trenutno, ali pokušamo i tehnički da je osposobimo do tog nivoa da nema tih iskakanja koje smo imali u kvarovima mašina, znači pre svega da nešto zanovimo od opreme, to i uspevamo, upravo pregovaramo oko nekih novih mašina koje treba da dođe u fabriku obuće, gde bi imao i neke rezerve da... Investicije, da ne dođe do zastoja, to je najbitnije, i opet da unapredimo i produkciju, da odemo korak napred. Trenutno ne razmišljamo u ovom trenutku o povećanju broja radnika, zato što stalno ponavljam to i uvek sam bio od početka iskren, imamo viška radnika u administraciji i moramo doći... Uvek je tako, ali ja sam čovjek koji rešava neke stvari, moramo doći do rešenja. Da li će to biti posle privatizacije ili pre privatizacije, zavisi možda i koliko smo mi hrabri. Ja gledam ovu fabriku da optimizujem i u ovom trenutku. Neki imperativ je da krenemo sa tim pozitivnim poslovanjem, tu smo na korak od toga i verujte da u ovom trenutku samo višak radnika nas deli od apsolutno pozitivnog poslovanja. Broj radnika sada koji... Da, uspevamo da podmirimo i doprinose, to. Da izmirujemo plate na vreme, znači u ovom trenutku smo apsolutno na nekoj zelenoj grani. Broj radnika u ovom trenutku, ovi što dolaze u prvu, drugu i treću smenu, proizvodni i administracijski? U proizvodnji imamo oko 700-800 radnika, sada da gledamo sve ukupno, proizvodne fabrike, imamo tu i poslovni servis i slobodnu zonu, ako računamo, ceo sistem broji 1200 radnika. Od toga administrativaca? Višak u administraciji je preko 200 radnika. Znači, to je jedan ogroman balast do nekog rešenja, u nekom trenutku mora doći, sad ćemo da vidimo na koji način, to zavisi od ove proizvodnje i financije. A ono što smo pričali, radnik u proizvodnji mora da bude apsolutno produktivan i da daje apsolutni doprinos da bi ceo sistem mogao da funkcioniše sa ovim balastom. Ali to su surovi zakoni poslovanja u svetu, tako da to nema ljutnje i nezadovoljstva. Dobar radnik uvek vredi, on će dobiti zaradu, međutim onaj ko ne može da stigne normu ili mu je ponašanje na poslu drugačije, njemu nema mesta. Tako je, pa prvo, pre svega redovnošću zarada je poslovima koje imamo, a i visinom zarada došli smo do toga da možemo i mi kao državna firma opet da izaberemo i ko će ovde raditi. Moja preporuka ljudima koji vode fabriku je da biraju najproduktivnije radnike, naravno ovo je kapitalizam i... Što će biti dobro iz jedne i za druge. Tako je, da. A ujedno gledamo, imali smo 4 kruga socijalnog programa do sada, gledamo dalje da tražimo rešenje za viškove u administraciji. U zavisnosti od radnog mesta sigurno, ali koji su ti neki maksimalni iznosi koje dobar radnik može da zaradi u jednom mesecu? Pa često imamo i radne subote zbog tih poslova, znači to je jedan maksimalan rad, ali gde neko sa srednjom školom može i da zaradi iznos plate, ne znam sad ono što ja vidim, nekih 60-70 hiljada. Prosečna plata, nemojte misliti da to svako zaradi. Ne, a mislim na te... Neka prosečna plata u Tigru je sa 45 hiljada, to je neki prosečan. 45 hiljada. Posle ovo povećanje koje ćemo imati u januaru. Da, povećanje? Pa znate, minimalna zarada je povećana i samo tim naša osnovica vezane... Pretpostavljam da ove dve fabrike, da su tu relativno niže zarade. Gde mislite? U tehničkoj gumi i u hemijskim proizvodima, ili ne? Nisu niže zarade, svi znači jednako rade, tako da ostvaruju pozitivne rezultate, nema tu razlike u zaradi. Razlika je u koeficijentima vezano za poziciju, radno mesto.